Zdravo svima, ja sam Ivan. I ako pratite malo marketing industriju i digitalni marketing kao deo marketinga, sigurno primećujete da je velika fluktuacija zaposlenih po agencijama. Znači, često prelaze ili na stranu klijenata ili menjaju posao u potpuno drugu industriju. Sad, marketing kao takav nije najteži posao na svetu, ali opet puno ljudi je nezadovoljno radom u agenciji. I to nije samo zato što se radi puno ili su pritisnuti rokovima. Sve to postoji na drugim poslovima. Ali postoji jedna specifična stvar u ovakvim biznisima, generalno uslužnim biznisima, je ta da ti uvek radiš za drugoga. I svi ti zaposleni rade za nekog drugog. I nedostaje taj osjećaj, nemam lepo reč na srpskom, ownershipa, te povezanosti nekeg višeg cilja i višeg smisla. Iako ti kao marketinška agencija, ne znam, možeš dobiješ nagradu za neku kampanju, to je ultimativno klijentovo. I zaposleni negde teško se povezuju sa samom agencijom i teško taj posao koji kreiraju, koji rade iz dana u dan, teško im je da ga prihvate kao svojim, jer znaju da na kraju krajeva je to klijentovo i da smo mi tu još ovaj mesec ili još nekoliko meseci kojih nam se vezuje ugovorom. Iz tog razloga mi volimo da imamo i naše projekte. Znači, u našoj agenciji volimo da vodimo i naše projekte. Naprimjer, Digitalac majice su naš projekat. Nama to nije zamišljeno da se mi obogatimo od prodaje majici, ali je zamišljeno kao nešto što će jedan od timova voditi i biti njihovo. Da će se osjećati bukvalno kao njihov proizvod, da prate od početka do kraja, da mogu da kontrolišu ceo proces od početka do kraja i da vide negde rezultate tog rada. Sad, imamo i drugi tim s kojim smo pokušavali da nađemo isto neki slični model i želeli smo da pravimo konferenciju, klasičnu digital, odnosno više marketing konferenciju, ali negde smo tu ideju odložili za sada. Imamo jednu bolju ideju, nešto što mislim da će biti zanimljivije i korisnije krajnjim gledaocima i krajnjim učesnicima. I o tome smo pričali na ovom sastanku, pa pogledajte. Ajde, zovi Vanju sada i stavi je na speakerfon ovde, ko Kim Kardashian, da pričam. Ste primetili da Kim Kardashian uvek na speakerfon pričaju? Nikad ne gleda Kim Kardashian. A? Baš? Mislim, Chloe da se javi. Ti si video poziv, stvarno. Jel nas čuješ? Jel nas vidiš? Dobro. Okej, možemo da počnemo. Sad mu se podelio na dva tima, ovaj nam nekako nikako ne ide, što bi se reklo. Da. Ovi s majicama napreduju, a mi sa konferencijom ništa. Mi sa konferencijom da ne kažem šta. Nema veze. Generalno imam jednu drugačiju ideju. Isto je u pitanju događaj, odnosno događaji. Možda nam je konferencija sada previše da se angažujemo, da pravimo konferenciju u onom punom smislu kao webiz, kao vršac i tako dalje. A ovo drugo bi moglo da bude čak i zanimljivije, da imamo naše događaje jednomesečno, manje kao meetupove, na teme različite iz, naravno, marketinga. Šta gledaš tako? Ja ne razmišljam, pošto si tako dodao teme iz marketinga, neku teme iz tutorial how to make up, pošto Vanja. Da, Vanja je spremna. Make-up tutoriale ne, ali znači da uzmemo neki, ili prostor da iznajmimo, ne da uzmemo, iznajmimo prostor tipa, ne znam, neki Startit, ne znam, u Netokraciji ili tamo kod Ivana, negde naći ćemo neki prostor, znači ne da bude ogromno, ne da bude hala, nego da bude za meetup. Pa ne možeš puniš mesečno 300 ljudi, mislim. Šta što? Pa nećemo kod nas. Nećemo kod nas ovdje. Pa nema mesta ovde, onda bi morali za 5 ljudi da pravimo ili za 10 kao maksimum. Pa gde ćeš staviš ovde 15 ljudi? Ne, mora bude negde da bude, više ljudi, barem 30-40. Imamo ove centre za coworking i tako dalje. I uvek napravimo neke nove teme, pokrivamo neke nove teme, ljudi apliciraju,
Mi možemo malo i da filtriramo ko može da dođe, da bi bila kvalitetna publika, da može nešto se dogodi smisleno, ne kao ovi meetupovi, gde se okupi se ono deda koji jede i nasumični, pola bude nasumičnih ljudi. Znači da možemo da napravimo nešto što je onako kvalitetno, što se kaže. I to ne bih ograničio samo mi da budemo, znači samo mi kao agencija. Možemo i druge agencije da zovemo koje hoće da učestvuju. Bilo koga. Ne znam, hoćemo da pozovemo nekog iz homepage-a, pričamo na neke teme. Čekaj, da učestvuju, ajde sad kao na početak. Pa kao meetup, pa ne znam. Pa i mi i eksterni, nećemo samo mi, jer je onda to dosadno, već posle 5. ćemo biti samo mi. Pritom ne verujem da će se više od mene i još nekog javiti da drži to predavanje. Na primer Vanja. Tako da to bude ono iznad nas, mi da hostujemo, naravno, tu ću biti ja uvek kao host, kao host, da. Nekad možemo mi da držimo baš teme koje mi hoćemo, nekad možemo se dogovorimo s nekima da držimo teme neke druge, sa drugim agencijama. Mislim, to me povelo onaj prethodni video kad smo pričali, Petar ja nije još izašao pa niste ni videli, o tom, kako se zove, poverenju koje ljudi generalno nemaju u agencije, a nemaju zašto su agencije zatvorene. Znaš, kao prosto ljudi doživljavaju nas kao ono prodavce magle ili kao da mlatimo pare na njihovu nesreću i kao nužno zlo, prosto moraš da ga imaš iz primarnog razloga zato što su agencije poluautistične, kao ne kreiraju nikakav sadržaj, ne komuniciraju, ne obraćaju se, ništa ne rade. Mislim, sad, kad smo o tome pričali, mislim da ima agencije koje bi to radile i koje bi htele da učestvuju zajedno sa nama. Dovodimo ljude, pokrivamo neke teme zanimljive, da ne bude ona konferencija gde ljudi dolaze pa se razvlače po ceo dan. Ovo je više neka kao radionica, meetup, konferencija, edukacija. Uzmemo jednu temu, ne znam, ako je to employer branding, ma da ga pokrivaju sad koliko god hoćeš, ne znam, ako su to influenceri, ako je koja god tema već da osmislimo, da to bude nešto tako, znači da bude svakog meseca. Ne znam, možemo da ga zovemo nešto, imamo ove kukije, uvek možemo s tim da se igramo, da zovemo ljude na tea and cookie, znaš, to je onako baš britanski, ali treba nam nešto više loznički da bi se Ani dopalo. Kolačići balans. Da, kolačići to. Tako da to je generalno ideja, nešto što možemo da izvedemo svakog meseca i nešto što mislim da je čak i bolje od same konferencije koja nije isključena za sledeću godinu, gde kontinuirano kreiramo neki sadržaj da ljudi mogu da nas pipnu, što se kaže, uživo. Kako vam se to čini? Meni super. Dragana? Evo je Vanja. Šta kažeš? Zato što nemamo gde da stavimo ljude. Što snimaš tako bolesno? Baš izgleda katastrofa. Nema gde kod nas. To bi onda moralo da bude, ne znam, 10-15 ljudi maksimum. Razumeš? A na otvorenom bi mogli da imamo, 30, 40, 50 ljudi koji bi dolazili. Mislim da mi se Vanja... Da. Jel nas čuješ, Vanja? Da. Još jedna sad važna stvar, neće da stoji. Još jedna važna stvar. Kao što smo i digitalac, sada vodi Boka, nisam ja operativno uključen u njega, više sam konsultativno uključen. Predlažem da ovaj projekat, nazvaćemo ga još nekako, da vodi Vanja. Da Vanja bude product owner za ove događaje. Baki, ti si avanzovala. To. I neko ko će biti odgovoran da se oni dese, Vanja. Ali to znači da moraš da se uozbiljiš, da nema da ci imaš Anu, da je pitaš gluposti. Znači ti od početka do kraja, kao jedno smisleno biće, iskoristiš svoj potencijal puni,
da to vodiš kao pravi, kako se to zove, menadžer, šta je to? Važi? Kao pravi direktor, tako je, Vanja. Tako je, direktorka. Tako je, samo pazi da te ne pojede moć, da se ne okreneš protiv Anke. Zato sam bio u fazonu da treba i ti da budeš tu, s obzirom da si bolesna, bolje da se ovo desi sad nego ikad. Ti već možeš da počneš sa pripremom, konceptom, generalno, malo da raspišeš koncept kako bi to trebalo da izgleda, koga zovemo, koje teme možemo da pokrivamo, kako ćemo, koji su prostori opcija, kako ćemo to da reklamiramo. Znači imamo 3 meseca za 2 događaja, mislim da je to sasvim okej. Tako da, to je to. Bilo bi dobro da do kraja nedelje imamo raspisan ceo... Si kinula to? Fuj. Ja, dobro malo pogledaj da je bolest. Da. Šalim se, Vaki, rekla sam da se više neću tako šaliti. Znači, do kraja nedelje da raspišemo već ceo projekat, da imamo ideje koga ćemo da zovemo, da imamo ideje koje ćemo teme, da imamo ideje gde ćemo, pa da možemo već da kontaktiramo mesta, da kontaktiramo ljude i tako dalje. Dobro, a u principu, je li kao jedan događaj jedno predavanje ili tipa može u okviru jednog dana da bude, ne znam, 2, 3... Neće biti to ceo dan, neće ljudi da izdvoje ceo dan. Znači 1, 2, 3 sata posle radnog vremena. Neki četvrtak, utorak, šta god. Ne, nego da li jedan događaj podrazumeva više predavača? To zavisi. Može da bude više predavača, ne više od 2, 3. Ne više od 2, 3, ali to je to, nešto što može u 2, 3 sata da se spakuje. Neće ljudi sede više od 2 sata sa sve minglovanjem posle još jedno 45 minuta, sat vremena. Znači, ne znam, otprilike sat i po 2 sadržaj i sat vremena neko druženje, nešto, što god. Koktel. Koktel sa vodom. Ledom. Voda i led i eto ti koktel. Eto, to je to. To smo hteli danas i da ga pokrenemo, da se dogodi. Možemo razmišljamo o imenu, nemamo naziv za to. Tako da razmišljajte malo i o nazivima. Slobodno svi, ko hoće, mislim, malo... Pa dobro, ali ja se sad kada pitam koje su, ili Vanja odlučuje koje su naše uloge, ili kako to sad funkcioniše? Vanja će da odlučuje koje su vaše uloge. Mislim, Vanja i ja ćemo zajedno, kao Boka i ja što radimo zajedno na digitalcu, u drugom timu. Tako ćemo Vanja i ja zajedno na ovo. Mislim, ja sam uključen u sve ovo, ali da bi se desilo, ako čekate mene, od toga nema leba. Znači, Vanja će da se postara da se to dogodi. Naravno da ću ja da, kao, i pozovem goste i da pričam i sve, ali operativno iz dana u dan da se to dogodi, to će Vanja. Mnogo je čudno kad se tako zamrzneš, ne znam da li si zaspala ili šlogirala ili šta god. Da. Dobro, to je to. Vanja pola nije čula. Šta kažeš, nema konferencije? Direktor agencije, ali agencije direktor. Je sad agencija moje? Već posla Anka poruku, Anka. Anka su da ne može da oziš na posao. Eto. Alo, drugi tim, napolje. Nemoj da upadate, alo. Vanja direktorka agencije. Tako je. Pa nema veze, svi ti čestitaju. Ok, to bi bilo to. Nadam se da vam se ideja dopada. Možete slobodno u komentarima da napišete šta mislite o ovakvim događajima. Znači, otprilike, jednom mesečno, jednom u 2 meseca vidjet ćemo kako će biti dinamika, da pokrivamo neke naprednije stvari vezane za digitalni marketing u nekom intimnom broju ljudi, od 30, 40, 50, koliko može da stane u neku malu salu. Kažite mi vaše mišljenje vezano za to, da li bi dolazili na tako nešto i mi se vidimo u narednom klipu. Naravno, subscribe. Ćao.